U studiju uvek veselo kada nam deca dođu u studiju. A vidjet ćete i ko nam je stigao. Nema dana da se ne priča o hrani, šta je zdravo, kakve su nam navike, gde grešimo. U suštini, kada je čovek zdrav, važan mu je pre svega ukus. Međutim, čak i kad ne moramo da brojimo svaku kaloriju, za hranu nam je sve više potrebna matematika. Deci opet apetit često zavisi i od estetike. Danas pričamo o tome iz dva ugla. Ja sa magistrom farmacije, specijalistom Andrijanom Cvjetanović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan svim gledacima. A sada prebacujem tanjir do Dušice, koja ima goste koji nam otkrivaju tajnu jednog tanjira. Dušice, molim te, predstavi svoje goste. Si pozvala Dušice ili si zvala jednu? Nisam u množini, tebe sam prozvala da ti predstavim. Hvala Sanja, Dušica sa nama. Poznatija možda kao Ignjatova mama. Ćao Ignjate. Ćao, to je Ignjat, on se igra tu, tako da kasnije će nam nešto reći više o svemu. Vi ste nam doneli ovoga jutra jednu umetnost potpunu na tanjiru. Pazi Ignjate, nemoj da padneš. Izvini Dušice, samo ti pričaj sa Dušicom. Pazi, nemoj da padneš. Umetnost na tanjiru ovoga jutra, ali sve u vidu hrane. Da, ovo je naš hobi. Ja sam inače vaspitačica i mnogo volim da svašta kreativno pravim i mnogo volim da mi pomaže. Evo primjer kako dete treba uključiti jeste, to je za oko. Od uvek sam volila tako kreativne igre i u vrtiću sam tako navikla. I sad kako sam na porodiljskom odsustvu sa posla, našla sam neke nove kreativne igre sa svojim detetom. Da ne moram da napravim nered u stanu, nego sve pojedemo što god da napravimo. I tako sam napravila profil na Instagramu Ignjatova mama i postala popularna za veoma kratko vreme gde predstavljam ove kreacije i zdrave recepte. Dobro, i kako se radi, kako to sve izgleda. Ja ću okrenuti samo polako da nešto ne pokvarim. Evo kolega da ovo slika kako izgleda jedna jabuka, krastavac, limun i suncokret u ovom tanjiru, zajedno i tost. Da, suncokret i ovo su palačinke od banane. E sad, to je posebna stvar. Sve ovo što ste vi spremili sirovo, ili jeste sirovo, nešto je malo zapečeno, ali izuzetno zdravo. Zdravih namirnica ima. Je li ideja došla zbog toga što Ignjat možda nije hteo nešto da jede što ste mu davali, pa ste se potrudili da to izgleda malo lepše? Ne, ja imam tu sreću da Ignjat uvek voli da jede, ali na ovaj način pomožem drugim mamama koji imaju možda taj problem. Stalno svakodnevno dobijam te poruke da mi se zahvaljuju što sam im dali ideje da ovako serviraju hranu i deca su zaista počela tako da jedu. To govori moje iskustvo. Kad sam bila babysitterka, imala sam dečaka i devojčicu koju sam čuvala. Dečak je volao sve da jede, devojčica nije. I onda kad ja njoj ovako serviram, ona sa duše, ona sve pojede. Da, onda sve super i jako jabuku koju ne voli pojede kad napravi šabu. Pa mislim, evo sad tek vidim da imamo i čuvenu Angry Birds. Da, tako smo i na majice, ovo je tova rođendanska torta za treći rođendan. Tako je i nastao ovaj dezert. E, mi ćemo i dalje ovde da nešto, odnosno ja ću da gledam, da isprobavam, vi ćete da pravite, a Sanja će da priča malo ozbiljnije o hrani ovoga jutra. Mi ćemo na suvo, oni lepo jedu, Andrijana i ja pričat ćemo baš o tim, jel tako, mineralima i slobodnim radikalima. O čemu je reč? Dakle, mi smo u najavi tokom celog jutarnjeg programa rekli, pričat ćemo o kvalitetu sirove hrane, iako ono što se duže krčka ukusnije. Šta je zdravije? Zdravije svakako jesti uvek sirovu hranu. Tačnije, sveže voće i povrće sadrži veći procenat mikronutrijenata. Tu pre svega spadaju vitamini, minerali i elementi u tragovima. I zato najpreporučljivije jesti u svežem obliku, zato što svaki način transporta, čuvanja, pa čak i seckanja i miksanja voća i povrća može da izgubi određen procenat vitamina i minerala. Kad kažemo zdravije jesti, šta to znači? Šta se dešava u našem organizmu ako, na primer, uzmemo, ne znam, sada određenu količinu voća i povrća u sirovom obliku? Mi smo tada uneli jedan veći procenat vitamina i minerala, a to je jako važno zbog stvaranja kompleksa, jer uvek je bolje unositi u kombinaciji, izbalansiranim kombinacijama vitamine i minerale, da ne bi došlo do stvaranja slobodnih radikala. A šta nam čine slobodni radikali u organizmu? Oni blago rečeno čine jedan haos u organizmu. Jer su slobodni radikali, pre svega, ja ću pokušati na najjednostavniji način da objasnim gledalcima. Slobodni radikali su nestabilni molekuli ili ioni koji u organizmu stupaju u hemijske reakcije sa delovima ćelije i tako dovode do strukturnih i funkcionalnih poremećaja. Jedna ćelija sastoji se od molekula, molekul čini više atoma i oni su povezani hemijskim vezama. Ako dođe na bilo koji način do raskida tih hemijskih veza, dolazi do stvaranja slobodnih radikala. To su u stvari nespareni elektroni
koji idu po organizmu i potrebno ih je spariti sa nekim drugim elektronom. A za to su odlični antioksidansi, a to su vitamini A, C, E, cink, selen, koji neutrališu slobodne radikale i čine naš život dužim i kvalitetnim. E gde imamo sve te vitamine koje bi trebalo da unosimo u organizmu? Vitamine imamo u svom voću i povrću, u svežem obliku, različite koncentracije. Sve te boje razne voća i povrća su odlične također jer sadrže veći procenat flavonoida, karotena i ako imamo šansu, treba da ih jedemo u svežem obliku i ne treba da ljuštimo, nego oprano gde je dozvoljeno jesti ljusku, koricu i sl. Videli smo šta rade dušica, dušica i ignjat. Ignjat, osim što jede, naravno pomaže također mami da pravi ove tenire. Da li je moguće, sad ćemo pitati i dušicu, baš od sirovog voća i povrća napraviti neki dobar tanjir koji će mališani da jedu. Idemo sad do njih. Aha, evo, imamo mi ovde sirovo voće, imamo i povrće, evo, ovde imamo jednog žabca. Zdrave zamene za grickalice koje većina deca voli da jede, čips, domaći čips, koji je mnogo bolji, ukusniji i zdraviji. Koji se veoma lako pravi, ajde recite samo kako. Lako i brzo, od kukuruznog brašna, raznog semenke koje volite ubacite, malo maslinog ulja i tople vode, rastanje se između dva sloja papira, ispeče se. I iskrska i preukusno, ja sam probala. Odličan je tortilja čips. Eto, tako izgleda i jabuka, ovako izgleda krastavac. Da, ovo je sirov slatkiš sa lešnikom i urmama i kokosom. Šta smo još stavili? Kakao. Ovu trudnicu sam isto pravila tekstirovi slatkiše i ovdje sam dodala neke sušene jagode, ovdje kurkumu, a ovdje kakao. Znači, osnova je bilo koje orašasto voće i urme i onda ostalo dodajem kako smo raspoložili, šta nam se jede, ili kokos, mrvice, ili kakao, ili to sušeno voće, kurkuma. Ignjat obožava sa kurkumom. E sad, još jednu stvar koju Ignjat obožava, ali ne samo Ignjat, nego sva deca, a i mi malo stariji, jeste čokolada. Međutim, ne čokolada koju kupimo, nego čokolada koju napravimo. Kako pravimo čokoladu, Ignjate? Kako pravimo čokoladu? Što stavimo? Med. Med. Dalje? Šta je ovo? Kakao. Kakao. I šta još stavimo? Med. Kakao, med i? Kakao ulje. Kokosovo ulje. I onda šta radimo? Med. Mešamo. I onda tako mešamo kao ti u medu. Dobro. I onda sipamo gde? Papir. Na papir. I kako je posle jedemo? Njam. Jel voliš ti tu čokoladu? U tu čokoladu dodamo suvo voće, orašasto voće ili kokice amaranta. To nam je baš omiljeno. Evo, ja sam samo da pokažem kako izgleda ova ptičica vaša. E sad, jer ne mislite, pošto vi ste umeđu vremenu, i oko da vratim, vi ste umeđu vremenu postali mama drugi put i više niste samo Ignjatova mama. Ne mislite da malo nije fair sad što ste samo Ignjatova mama? Pa znate kako, ja od uvek mi volim mnogo dece. Mnogo bih volila da imam puno dece. Dok ne izrađem svu decu koju želim, ima će ostati Ignjatova mama. Da ne bih menjala svake dve godine. Da jede neku hranu ili samo doji? Jeste, ima 10 meseci, sa 6,5 sam počela sa nemlečnom ishranom. Počela sam sa žitaricama, spelta, kukuruzni griz, ovsene pahuljice. Isto ispremam zdravo, kao Ignjato, sve je domaće, ne kupujem ništa. I beba sve jede? Beba sve jede, što voli da jede mnogo. Hoćeš da odneseš nešto sa njim? Hoćeš da je odneseš da proba nešto? Ne, on se igra sa medom. Sanja, ja ću ti doneti, posle ne brini se. Evo, nastavite vi. Aranžira da ga mališani jedu. A da li može biti previše vitamina našem organizmu? Da li treba da postoji negde granica? Treba da postoji granica u svemu, ali unos dovoljne količine vitamina ne može da škodi ako se unosi pravilno i izbalansiranim koncentracijama. Dakle, razno voće i povrće i ako se koriste neki suplementi, bitno je da oni sadrže komplekse i tada će to povoljno delovati na naš organizam. Znači, granica je i u tome. Sad virusi se teško mogu izbeći. Da li je potrebno pred zimu da udvostručimo minerale i vitamine? Svakako treba da povećamo unos vitamina i minerala, pre svega, ali to ne treba da bude samo pred zimu, nego i na duge staze. Tako da povećan unos vitamina i minerala povećano i povoljno delovaće na naš imunni sistem, a samim tim pojača naš imunni sistem, smanjit će učestalost infekcija, a onda i upotrebu antibiotika. Jako važan vitamin je vitamin D. I to govorim iz ličnog iskustva. Međutim, nije dovoljno nadoknaditi ga samo ishranom. Šta je potrebno još da imamo u organizmu da bi se on, ja kao laik, kako to shvatam, vezao i ostao u organizmu?
Pa, ranije su bolesti bile mnogo učestalije i dolazilo je recimo nedostatak vitamina C dovodio je do bolesti skorbut, nedostatak vitamina D do rahitisa i krivljenja kostiju, tako da ne može samo se uneti pravilnom ishranom, tako je bilo bi poželjno uneti neke suplemente koje sadrže koncentracije i dovoljne količine svih vitamina, između ostalog i vitamin D. I sunčanje. Svako. Sunčanje neizbežno. Da vidimo šta rade dve dušice i ignjet, ali pre toga ja bih voljela da dušica ignjetova mama obrati pažnju na tanjir koji sam ja kreirala pre dve nedelje za svog sina. Nisam loša, morate priznati. Niste loša. Ja na oko kečapom sam napravila oči i smajli. Paradajz mi je opeka, odnosno gore cigla na tostu. Šta je smešno, dušice, ne razumem. Pita moju dušicu. Pa ne, ja samo zavidim Sergeju. Ovo su bili moji početci, ako smem da kažem. On je sve pojeo, odmah da kažem. Najvažnije je da se dete zabavi. Evo, vidi se kako Ignjet voli da spremamo zadnje. To je najvažnije, da se dete zabavi, da jede zdravo. Jel postoji nešto što nisi nikada jeo? Što ne voliš? Šta ne voliš da jedeš? Idi. On ne voli samo jedno jelo. A to je? A ne voli ga u jelu kako svi telo sam bi ga spremila. Pasulj. Ali ga jedem. Ali smo zdravije varijante pasulja. E sad, ja kad sam rekla prvi put, prijateljima da postoji kolač od pasulja koji ja pravim, svi su se smijeli i rekli na što to liči. A koliko je to ukusno, evo, ovako otprilike izgleda u vašoj izvedbi. I pravi se od crnog pasulja. Od crnog pasulja ili azuki pasulja. Tako je. Ali može bilo koji, pratioci moji su probali od običnog tetovca, kaže da je isto super. I šta se dodaje u to? Moramo da kažemo recept. Pravila sam i tortu. U tortu se dodaju jaje, kokosu, ulje, med i od toga se ispeče kora. I ako je sočna kora, nije onako hlebasta kao obične torte. A u ovaj keks sam stavila kokosovo ulje, stavila sam kikiriki puter, med, sad ne znam još na pamet, na brzinu sam joj to spremala, ali još ima čokoladni ukus kakao. Ovo je sutliješ, jel da? To je pirinčani gris. To je kao neki puding za mene, za one kupovne pudinge, mnogo zdravija varijanta i može dosta se napravi on čokolada o kojoj smo prethodno pričali, pošto je kakao bogat gvožđem i onda uz limunadu, to su Ignjetovi zdravi pudinzi. Kolega čupa kosu zato što je sto ovaj njegovo zaduženje, ali dobro, dete je tu kod nas. Nema veze, očisti Ignjet, sve sa sobom uvek čisti. Daćemo vam kolačiće da se ne brinete, da bude lakše da podnesete sve. E tako, samo nemoj ništa da hvataš, ljubim te po studiju. Molim te, nemoj medene ruke kad te moli. Baci pet, dušici, Ignjete, baci pet. Dosti Sanji keksić. Tako da ga zaslodiš. Andrejana, kako bi izgledao vaš tanjer? Verovatno kao Ignjetovo. Pa on bi svakako trebao da sadrži preporuke su bar dva puta nedeljno ribu, svakako salate od svežeg povrća također i bez dodatih ulja po mogućnosti. I samo za kraj da nam kažete kratko šta je to ortomolekularna medicina? Ortomolekularna medicina je očuvanje zdravlja i lečenje bolesti variranjem supstanci koje su normalno prisutne u telu i koje su neophodne za zdrav život. Ortomolekularni pristup inače teži jednom zdravom životu, unosu idealnih koncentracija izbalansiranih vitamina i minerala koji povoljno utiču na naše telo i naš organizam. Hvala što ste ulepšali ovo naše jutro, dali nam korisne savete. Hvala Ignjetu, Ignjetovoj mami. Moramo na reklame, ako hoćete ostanite tu i posle.